Milice, idemo do Čačka. Poznat je taj grad kao grad sporta, pre svega košarke. Međutim, proširenjem kapaciteta sportskog centra Mladost, građani Čačka moći će da se oprobaju u jednom novom i sada veoma popularnom sportu. Javlja nam se Branko Lukić iz Čačka. O kom je sportu reč, Branko? Upravo tako, proširenjem kapaciteta ovde na kompleksu sportskog centra Mladost i otvaranjem terena za padel, sve popularniju vrstu tenisa koji je otvoren od 1. juna, to je od prekjuče, Čačani će moći da se oprobaju i tom sve popularnijem sportu. Ja jutros razgovaram sa Dejanom Kolarevićem upravo iz sportskog centra Mladost, koji će vam reći odakle ideja da se upravo teren za padel otvori ovde u Čačku. Pa, sportski centar Mladost kao ustanova za fizičku kulturu grada Čačka, da kažemo, upravlja ovim prelepim delom desnom obalom Zapadne Morave u ukupnoj površini oko 17 hektara. Počevši od gradskog stadiona pa sve do nekadašnje hale košarkaškog kluba Borac, odnosno hale kraj Morave, dodaćemo pritom i sportsku halu u Atenici, zatim novu Sokolanu, 33 dečija igrališta. Ali ovaj prostor je pre svega prostor gde Čačani provode svoje slobodno vreme, baveći se sportom, baveći se rekreacijom, šetajući, imaju tu naravno i ugostiteljske uslove. I mi smo došli na ideju, s obzirom da imamo ovde kompleks od 4 otvorena teniska terena, da ne upravo taj četvrti poslednji teren koji je, da kažem, bio najdalje od tog prvog glavnog terena i te šetačke staze, nije se toliko koristio, a bio je jako težak za održavanje, s obzirom da iziskuje svakodnevno održavanje šljaka na podloga. Tako da smo došli na ideju da osmislimo neki novi sadržaj. I naravno, u nekim konsultacijama sa ljudima iz sporta, sa građanima Čačka, izrazila se želja da to bude teren za padel, jedan sasvim nov sport. Ovo je prvi teren za padel u našem gradu, jedan od retkih terena za padel u Srbiji van Beograda. Reč je dosta atraktivno sportu i mi verujemo da će ova nova ponuda, novi sadržaj i sve ovo što pruža ovaj prelepi sportsko-rekreativni prostor na desnoj obali Zapadne Morave privući interesovanje. Danas, naravno, vremenski uslovi ne pogoduju nikakvim bavljanjem sportom na otvorenom, s obzirom da je kiša neprestano pada već par sati, a najavili su da će padati celog dana, ali verujemo dugo, lepo leto je pred nama i verujemo da će biti pun pogodak ovaj novi sadržaj. Kako građani Čačka mogu doći i iskoristiti ovaj teren i da li postoji mogućnost iznajmljivanja opreme, jer sama oprema za padel, u stvari osnovni rekvizit, to je reket, i nije baš toliko jeftina? Pa, specifična je oprema, kao i svaki sport iziskuje naravno specifičnu opremu. Ovo je nešto sasvim novo i sportski centar Mladosti je obezbedio nekoliko garnitura reketa, zatim loptice za padel, sve je to jedna posebna oprema. Inače, reč je o sportu koji je 60. godina prošlog veka počeo ili je začet u Latinskoj Americi, tačnije u Meksiku. Širi se, postoje olimpijski sport, tako da verujemo da će Čačani moći da uživaju. U prvo vreme, naravno, dok mi se i konsultujemo sa ljudima koji su iz tenisa, koji su blizu padela, da tu neku vrstu obuke svojim sugrađanima damo upravo na ovom terenu, kako bi se pravilno i na pravi način bavili padelom. I u prvom trenutku sve će to biti besplatno za građane Čačka. Naravno, do jednog trenutka kada ćemo morati da naplaćujemo termine po nekim popularnim, naravno, neekonomskim cenama, jer mi smo gradska ustanova i trudimo se da i sa gradskim bazenima koji i kroz nekoliko dana počinju sa radom u novoj 47. ukupno sezoni od kada su izgrađeni u našem gradu, priuštimo velikom broju građana za što manje novca ili, tako reći, bez novca, da mogu zdravo da žive. Hvala vam na izdvojenom vremenu. A ovih dana u Čačku se održava po 24. godinu za redom Čačak Open teniski turnir, star eto gotovo četvrt veka, tako da se nadamo, a realno postoji mogućnost u ne tako dalekoj budućnosti, da će se upravo ovde održati i prvi turnir u padelu u gradu na Moravi. Studio. Hvala ti mnogo, Branko, na ovom izveštaju.